Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas za vas spremam jednu finu poslasticu, nećete verovati, od samo 3 sastojka. Košta sve ukupno 300 dinara. Bez dodatog šećera je, jako je blagog ukusa, fino je, znači prelep slatkiš koji zaista košta samo 300 dinara, vidjet ćete sami kad krenem da spremam. Pre nego što krenem, samo da vam kažem, prijavite se na kanal, potpuno je besplatno, lajkujte, komentarišite, ja sam tu da vam odgovaram na svaki komentar i to bi bilo to da ja krenem sa radom, da ne bih previše pričala. Hajmo da vidimo kako je to poslatica od samo 300 dinara. Idemo! I evo, kao što rekao, potrebno su zaista samo 3 sastojka. Tu su, sad ću vam reći, 4 banane, 300 grama mlevenog bilo kog keksa, u ovom slučaju ja sam kupila plazmu, i kokosovo brašno. To je sve od sastojaka. Pa da krenemo mi da radimo odmah. I evo, 4 banane sam lepo fino oljuštila i sada ću fino ove bananice ovde ovako da izlomim. Tako. Znači, 4 banane, rekli smo. Evo, još jedna banana je ostala. Ovo zaista morate da probate, vrlo je, kažem, i jeftino, a ukusno je. Vidjet ćete sami ako spremate. E, sada ću da to ovako. Za sada izgleda. Ubacit ću odmah i keks. Znači, rekli smo 300 grama mlevenog keksa bilo kog. Ja sam kupila plazmu. Evo, lepo fino malo ću sipati. Tako. I sada ću ja sa ovim što robim krompir. Upotrebit ću ga za banane. I krenut ću lagano. Ajde tako. I kao što vidite, ova masa uopšte nije mala. Jako je izdašna. Znači, samo 4 banane i 300 grama plazme. A vidite, ima ovde i tekako dosta kuglice da se pravi. Ja ću uzeti ovom kašikom. Znači, neću baš onako da je skroz napunim, nego je ovako, lepo rukom. I praviti kuglice naše. Tako. Vidite kako su lepe. I sada ih jednostavno samo uvaljamo u kokosovo brašno. Opa, evo je jedna. I ide u našu korpicu. Vidite kako je lepo. Sad opet kašikom. Ovako. Otprilike odokativno. Tako. I evo, još jedna kuglica. Pravimo ovako lepo. Vidite kako su lepe. I ponovno. Znači, brzo, bukvalno za 10 minuta je gotovo, a jako je ukusno i dekorativno. Složit ćete se sami. Vidite, od toliko malo sastojaka, jako su dekorativne. Slučajno su u kući sam pronašla ove mrvice dekorativne, tako da sam i njih malo ubacila, čisto eto malo da razbijemo ovu monotoniju sa kokosom. Zaista su prelepe, ništa nije skupo, izdašne su, kao što vidite. Eto, sve preporuke da napravite i vi. Lajkujte i za danas toliko od mene. Svako dobro i puno zdravlja vam želi Leta, zaista od srca, i do sledećeg viđenja. Ćao!